Neda, Maša i Tijana osmislile su i napravile tihu knjigu. Ona razvija intelektualne i motoričke sposobnosti kod male dece i ona je za decu 3 do 7 godina. Pravili smo je od tkanine, dugmića, čičak trake i pertlica. I na svakoj strani se nalazi, mislim, taj po jedan zadatak koji se radi uz pomoću tih čičak traka, pertlica i dugmića. Sad naš cena te tihe knjige prostire se oko 350 do 550 dinara. Sa ovom njihovom knjigom igraće se mališani u vrtiću u Rakovici. Njihova mentorka, profesorka tehničkog obrazovanja, kaže da se rad sa decom isplati i da će naredne nastavne godine njihovu kreativnost pretočiti i u učeničku zadrugu. Spremamo se, pravda vam kažem, da organizujemo sledeće godine učeničku zadrugu u školi, gde će učenici moći te svoje kreativne ideje da realizuju i putem organizovane prodaje da zarade neki novac. Tim što mi znači na taj način pospešujemo taj njihov preduzetnički duh, pospešujemo te njihove kreativne ideje, stvaralački rad, timski rad i u stvari taj neki pozitivan odnos prema radu i stvaralaštvu. Poduhvat ovih malih preduzetnica nije ostao nezapažen. Udruženje poslovnih žena i kompanija Telenor dodelili su im nagradu, a to će kroz fondaciju Uhvati ideju činiti i dalje i podsticati neke druge devojčice da postanu preduzetnice.